потерет си добитку матери. Не обогащена, не на дефиницию. Мирка ж лезе со свода потягуя, тако. Jeste, Milena, u džaba ti definicija ništa skontak. Nećeš rekli ljudi da su ljudi dobro. I to je najbitnije. I zdravo, doviđenje. A da, daleko bude da je došto nema šanse da su joj dobro i to je tako? Naravno. Pa dobro, idi kod Kristjana, pa pričaj s njim. Dobro, doktor. Ja, Bože, ja sam budala. Kaže da ti svakom stvar ne kapio. Kaže imam to da čekaš. Kaže ako ti si... Ako... Ne znam, što misliš da svakom stvar je da sedam ne kapio? Pa ti, jesi ti bolesna ili ne znam što je? Šta je s tobom? Šta radi ti? Pa dobro, ali misliš da je tvojima dobro kad te vidi da si ovako? Ajde bre, molim te. S tim sve gore i gore praviš. Normalno. Pa ta evo, tata je kaže da tako crte vidjela po zidu. Sve gore i gore praviš. Kada ćemo te jebat? Šta vruće, smrzao se. Ti? Aj, jebito.